15. septembar je Međunarodni dan demokratije. Tim povodom sa nama u studiju je programski direktor organizacije CRTA, Raša Nedeljkov. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu. Evo ako, povod jeste Međunarodni dan demokratije, ali vi ste ovdje da dodelite neke nagrade, jel tako, inicijativi Ne damo Niški aerodrom. Tako je. Pa to je upravo zbog neke građanskog aktivizma koji su pokazali. Mi smo željeli da na Međunarodni dan, kada se u svetu slavi demokratija, odnosno kada se u svetu ne ćuti, kada se diže glava, željeli da na neki način ohrabrimo hrabre ljude u Srbiji koji nisu željeli da ćute, koji su osjetili da su njihova prava ugrožena i da za njih žele da podignu glas. Dakle, da za sami za sebe da se bore za svoje ideale, za svoje prava i na taj način da pokušaju da pošalju poruku da u Srbiji građani su ti koji treba da imaju moć, a ne nekolicina ljudi koji su okupljeni na vrhu vlasti. Oni jesu slali tu poruku, ali eto, ako nijedna građanska borba ne urodi zapravo plodom, eto, ako je inicijativa Ne damo Niški aerodrom se borila da aerodrom ostane Nišu, to jest da lokalna samouprava upravlja njime, ali su odbornici ipak izglasali da aerodrom bude dat državi. Pa eto, ta borba nije urodila plodom. Mislim, da li to obeshrabruje ljude da u Srbiji se budu aktivni i bore se za svoja prava? Niko nije rekao da je borba za demokratiju i za moć građana laka i brza. Da, u pravu ste da možda ova bitka nije dobijena, ali dugoročno gledajući Srbija je dobila puno, zato što smo pokazali da u Srbiji ne žive sužnji i ne samo ljudi koji su spremni da zabodu svoju glavu u pesak, da ne čuju i ne vide ništa. Ako znamo da se neke teške bolesti ne mogu izlečiti preko noći, pa tako ni demokratija se ne može graditi preko noći. To su dugački procesi. To je veoma važno da pošaljemo poruku da u Srbiji ima ljudi i da su oni u većini koji žele da sami kreiraju svoju budućnost. Ta budućnost u Srbiji pre svega leži u vladavini prava, u institucijama koje se ponašaju po zakonu, dakle da iznad institucija nema pojedinaca, već da jedini koji je iznad institucija jesu upravo pravila i zakoni koji su usvojeni na zakonit način. I borba u Nišu je, sasvim sam siguran, ozbiljan znak bio da ne mogu građani tek tako da budu manipulisani. Dakle, ima ljudi u Srbiji koji misle svojom glavom i koji su hrabri i koji su hrabri ne samo zato što su imali pravo nešto da kažu, već zato što su neki od njih ili mnogi od njih bili hrabri da rizikuju, da se možda odreknu nekog svog benefita. Odnosno, pokazali su na neki način i solidarnost i to je nešto što, ja bih rekao, nama fali. A na današnji dan kada se u svetu slavi demokratija, upravo je to nešto što treba da probudimo, to je osjećaj solidarnosti i da zajedno možemo da uradimo puno toga. Kažete da većina želi vladavinu prava, institucije koje poštuju zakone. Zašto onda daju građani iznova poverenje i u sve većem broju sistemu ili pojedincima koji ruše ta njihova prava? Imate li objašnjenje za to? Nije tačno da sve više i više ljudi daje poverenja rušenju sistema. Dakle, ono što mi kao organizacija pratimo jeste između ostalog i da je po prvi put 2017. godine bilo više građana koji su na pitanje da li ste za demokratiju ili za vladavinu jednog čoveka glasali za demokratiju. Dakle, to je prvi deo. Drugi deo odgovora se tiče toga da mi možda ukoliko ne izlazimo na izbore i tu šaljamo političku poruku. Dakle, da ponuda koju imamo nije dovoljno dobra za nas. S druge strane, građanima se ne obećava na izborima ne vladavina zakona. Upravo suprotno, građanima se na izborima nude svakojake stvari, sve nekakvi lepi proizvodi. Ali s druge strane, kada dođe do implementacije tih lepih i velikih obećanja, tu se zakazuje. I ja bih rekao da tu leži odgovornost i na nama građanima, jer nekako čini mi se da prebrzo zaboravljamo, prebrzo stavimo sve ljude u jedan koš i političare u jedan koš, kao svi su isti. Nisu svi isti.
Naš narod kaže 100 ljudi, 100 ćudi. I u međupolitičkim partijama, iako se ponašaju slično u različitim situacijama, relativno neodgovorno prema građanima, iako jedni i drugi su spremni da obećavaju mnogo više od onoga što su svesni da ne mogu da... Ali u čemu je onda razlika ako se isto ophode prema građanima? To je nešto što svako od nas kada dođu izbori mora da prepozna. Moramo da pitamo, moramo da tražimo odgovore na ta pitanja upravo tih političara. Dakle, nije dovoljno samo da skrštenih ruku sedimo i čekamo odgovore, moramo da mi podignemo glas i da tražimo od njih, da procenjujemo šta su radili u prošlosti, da poredimo da li ispunjavaju obećanje ili ne, da li govore istinu ili ne, da li su njihove izjave dosledne u odnosu na izjave koje su davali u prošlosti i da ih pitamo koliko nisu. Nije demokratija samo kada su izbori. Demokratija je sve ono što nas okružuje svakog dana. Kada, evo, sada dok sam dolazio do vašeg studija, taksista govori kako su loši putevi u Nišu. I to je isto politika. Da li ćemo imati puteve sa rupama ili ćemo imati nove puteve? Da li ćemo imati škole ili nećemo imati škole? Dakle, to se ne događa samo, o tome se ne odlučuje samo tokom izbora. Pa na kraju krajeva, niko nije u Nišu na izborima pobedio time što obećavao da će aerodrom biti u Beogradu. Ja se ne sećam takvog obećanja da ćemo izmisliti aerodrom iz Niša ili da ćemo ugasiti aerodrom u Nišu ili da ćemo da smanjimo potencijal aerodroma u Nišu. Niko to nije obećavao. Dakle, upravo suprotno, obećavali su se i u Nišu 2016. godine, jel tako, i nova radna mesta, i investicije, i razvoj, a onda kada se neko preračuna, kada neko kaže šta u stvari jeste prioritet političkim partijama koje imaju centralu u Beogradu, onda se malo menjaju izjave i tu je zato veoma važno što Nišlije nisu ćutale. Upravo oko toga, oko odluke o aerodromu, odbornici, odnosno Niška skupština je dugo odugovlačila tu aerodromsku sednicu, kako smo je mi nazvali u našim tekstovima. Inicijativa Ne damo aerodrom se na različite načine borila, između ostalog na toj dugo očekivanoj sednici. Oni su imali plan da uđu u salu Skupštine. Ipak im to nije bilo dozvoljeno. Da li je to odlika demokratije? Da građani ne mogu u svoj parlament? Građane bi trebalo da predstavljaju odbornici u parlamentu. I upravo je sada zato veoma važno na nekim sljedećim izborima lokalnim građani Niša ne zaborave kako su različite odbornici glasali. I upravo tu u stvari leži i vrednost i slobodnih medija i organizacija civilnog društva koja prate rad političara, političkih stranaka. Znate, nas iz CRTE često optužuju da se bavimo politikom. Pa parlament je 2017. rekao bolje da nek se oni kandiduju, neka trče izbore umjesto što nama govore što treba da radimo. To pokazuje samo da je znanje o demokratiji u Srbiji među onima koji su na najvišim funkcijama u Srbiji na veoma niskom nivou. Uloga medija, uloga organizacija civilnog društva, akademske zajednice jeste da kritički posmatra okolnosti oko sebe, da postavlja pitanja, da nudi rešenja na kraju krajeva. Na političkim partijama jeste također da nudi rešenja i da se kandiduju za vlast. Ovo što se događalo u Nišu je pokazalo, ja bih rekao, odlično da Nišlije nisu spremne da ćute, da Nišlije su spremni da brane ono što je njihovo i ta solidarnost je nešto što mi želimo da nagradimo i ovom simboličnom nagradom i da ohrabrimo druge građane da podignu glas i da budu hrabri, jer o nama se radi. Bez obzira koji god političar sutradan bio na vlasti, o nama se radi. Oni odlučuju svakog dana o našoj sudbini. Ukoliko mi prećutimo sve odluke njihove, ukoliko oni izglasavaju samo zakone koji idu u korist jednoj maloj eliti, jel da, dakle, većina stvari koje se, evo ovih dana se priča i o novčanoj podršci ženama koje ostaju u drugom stanju, to su odluke koje se tiču našeg života. Mi tu moramo da pokazujemo da li jesmo za takve politike ili nismo. Da tražimo odgovor od političara. Jedan deo javnosti, čini mi se, tražio i smenu ministra, je li tako, zbog izjave u emisiji na RTS-u. Ali ti glasovi se, nažalost, ne čuju glasno. Očigledno nemamo dovoljnu moć mi kao građani. Očigledno da vlast trenutna
ali to je svojstveno i nekim prethodnim vladama, imaju vrlo puno koristi od toga da građani se osjećaju usamljeno, da budu zbunjeni, da budu neinformisani, da se osjećaju nemoćni, odnosno da kažu, ma ne, svi su oni isti, nećemo mi da se mešamo u njihov posao, samo ja da gledam svoje posla, da sredim svoju kuću, da sredim svoje dvorište, ništa drugo nije važno. E pa upravo takvim stavom mi prepuštamo u stvari sve nekim ljudima za koje se ispostavlja da godinama ne ispunjavaju obećanja, da nam govore neistine, da govore ono što mislimo da želimo da čuje, pa onda kad saznamo istinu kažu pa ne, nismo tako mislili. A dobro, što se tiče generalno ove izjave zvaničnice iz Ministarstva za rad i socijalne politike, ona je rekla da žena poslodavac neće zaposliti ženu koja planira da ostane trudna. Čak i u nekom razgovoru sa ljudima ovde i neki komentari su bili ispod tekstova da je ona rekla samo istinu. A zbog čega je važno da neko iz vlade ne šalje takvu poruku u građanima? Iz vlade očekujemo politike koje nude rješenja, nepopulistička rješenja. Ne možete vi da, kako bih rekao, koliko imate rupu na brodu, da izbacujete kašičicom vodu iz čamca, a da sve vreme drugi problemi, odnosno druga voda ulazi u taj čamac. Ja bih rekao da su neka rešenja koje oni nude upravo ta kašičica. Dakle, vi pokušavate da izbacite kašičicom vodu iz čamaca. Ne nude se sistemska rešenja. Mi nemamo dijalog u tim sistemskim rešenjima. Ja ne mogu da debatujem na tu temu jer nisam ekspert za socijalnu zaštitu. Mi nismo čuli eksperte za socijalnu zaštitu na tu temu. Mi nismo čuli raspravu u Narodnoj skupštini o toj temi. Mi smo čuli populističke primitivne razmene uvreda narodnih poslanika o svakakvoj temi koja god je bila na dnevnom redu, ali ne o onome što je u stvari trebalo. Ne ono što je u duhu trebalo demokratije. Dakle, mi u parlamentu ne gajimo debatu. Građani su ostali uskraćeni argumenata. Možda je to rešenje jako dobro. Možda je to bila samo nespretna izjava predstavnice ministarstva. Ali mi to ne znamo. Jer ne znamo u stvari šta stoji iza te odluke da se tako rešenje donese. Ne znamo činjenice u odnosu na to. Jer činjenice ne možemo da saznamo. Evo, na kraju krajeva, jedan od alata kojim se pokušava sprečiti javnost da zna jeste i nacrt zakona za slobodan pristup informacijom javnog značaja, kojim će se građani, ukoliko bude usvojen u takvom obliku, ostati uskraćenih ključnih informacija o tome kako vlast troši njihov novac, između ostalog. Skoro je obrušen zid, je li tako, ovde u blizini na koridorima. Upravo će koridori Srbije, ukoliko ovaj zakon bude usvojen, biti isključeni iz onih organa koji će morati da daju informacije, recimo, ko je kakav projekat odobrio u vezi s tim koridorima, ko je platio to, da li je plaćeno, na koji način je sproveden tender, ko je učestvovao u analizama, ko su bili u komisijama koji su odobravali te projekte. Dakle, koliko takvi nacrti eto još više daju vetar u leđa funkcionerima i nosiocima vlasti da budu još neodgovorniji prema građanima? Oni će biti neodgovorni do onog trenutka dok se ne osete ugroženim. Dakle, njih jedino ko može da ugrozi jeste javnost, jesu građani. A građani, da bi mogli da ugroze političare u tom smislu, jesu oni koji su informisani, koji imaju slobodu da kažu svoje mišljenje glasno, da ih niko zbog toga neće kapsiti, da ih niko zbog toga neće sankcionisati na bilo koji način. Znači da ne budu zastrašeni. Tako je. I upravo u tome leži hrabrost Nišlija kada su podigli svoj glas i kada su se na neki način suprotstavili svoj moći u Srbiji. Dakle, jedna grupa ljudi u Nišu je bila dovoljno hrabra i uporna da kaže ne, pa nismo mi ovce za šišanje. Imamo mi svoju glavu da mislimo. Imamo glavu da postavimo pitanje stručnicima da nam kažu da naprave analizu. Možda je i pogrešno da aerodrom postoji u Nišu. Možda je Ali su samo želeli da čuju argumente. Tako je, želi su da čuju. Činjenica je da na osnovu toga se donese nekakav informisani zaključak. I stručnici su rekli šta su imali da kažu. Da, oni su ukazivali na to da se ugovor koncesija sa Vancijem nije, tako je, nije obelodanila i dalje u javnosti. Tako je, da oni ne ali znaju. Većina druge javnosti u Srbiji nije znala za to. Zato što su građani opterećeni svojim drugim problemima. U svakom gradu imate nekakav aerodrom. Negde je to u pitanju voda, negde u pitanju reka koja se zatvara, negde u pitanju bolnica koja je
koja nije bezbedna i tako dalje. Ali građani moraju da čuju da u drugim gradovima postoje glasovi razuma, da nije sve monolitno u Srbiji, jer na kraju krajeva kad bi sve bilo monolitno, to apsolutno ne bi bilo održivo na kraju. Evo još jedno pitanje vezano za ovu lokalnu situaciju ovde. Verovatno ste čuli za incident na Kosovu na graničnom prelazu gde je se desila afera sa gradonačelnikom Niša Darkom Bulatovićem. Javnost u Nišu i dalje nije dobila ni jednu zvaničnu informaciju od institucija iz kabineta gradonačelnika, iz kabineta predsednika države, iz kancelarije za Kosovo i Metohiju, pa čak je i od policije stiglo, niške policije stigao odgovor, a šta da vam kažem, kada je moj kolega Stefan Marković postavio pitanje o ovome. Kakvu to poruku šalje i da li je gradonačelnik, da li je, su, je i vlada i vrh države i grada dužan da odgovori na ova pitanja i da upozna javnost sa time šta se tačno dogodilo? Sad ste ovo pričali, setio sam se izjave bivšeg gradonačelnika Beograda Siniše Malog, koji je odgovoru novinarki Istinomera izgovorio, pa nemojte da verujete ono što piše u ugovoru, verujte ono što vam ja kažem. I upravo tada, sada i ova situacija. Nije važno šta je istina, nije važno šta se dogodilo, bilo je u tom trenutku bitno da se eventualno iskreira nekakav incident, jer je u tom političkom trenutku bilo važno da se tako nešto dogodi. Netransparentnost, odnosno nepostojanje svesti da prvi čovjek grada Niša je u obavezi da informiše svoje građane ukoliko je njegova bezbednost bila ugrožena, da rasvetli na kraju krajeva da umiri građane, jer građani žele da zaštite svog gradonačelnika, zar ne? Žele da zaštite svog sugrađanina. Ja upravo zbog takvog ponašanja nemam nijedan jedini razlog da verujem da se tako nešto dogodilo. Postoji maksima koja kaže da transparentnost, javnost u radu gradi poverenje. Očigledno da vlast u Nišu ne želi da gradi poverenje sa svojim građanima, očigledno da vlast u Nišu želi da upravlja nekakvim robotima građanima koji zavise od njih, time što će ih zaplašiti, zastrašiti, uceniti za posao, za radno mesto, za socijalnu pomoć. Najviše bi voljeli, tako mi izgleda, da šerifi lokalni po Srbiji dele po 2000 dinara za gospođu, jer tu se prelama njihova moć, a da građani koji su na rubu egzistencije, koji jedva preživljavaju kraj s krajem... I kako onda građani da izbalansiraju u svemu tome? Kako da se pokrenu, da budu aktivniji ako su toliko obeshrabljeni svim celom tom situacijom? Građani... Ne dobijaju adekvatne informacije, s jedne strane funkcioneri ćute, šta ima li izlaza? Niko nama neće pozajmiti moć koju su političari prigrabili za sebe. I to, i čak i kad izgovorim političari, to nije u redu, jer ja ih ne bih nazivao političarima. Neko skoro je rekao da su političke partije u Srbiji kao karteli. Dakle, predstavnici kartela u strukturama vlasti neće nama dati ništa, jer su decenijama gradili sistem u kojem samo ako se dograbiš vlasti, odlučuješ o svemu. Bez obzira da li si stručan za to ili nisi, a javnost stručna je samo dobar ukoliko me hvali. Dakle, mi moramo da pronađemo snagu svaku u sebi da kaže da li želim da živim u društvu, slobodnom društvu u kojem se moj rad vrednuje, u kome ja svoju zaradu koju krvnički zaradim mogu da stavim u banku, da mi niko neće ukrasti kao 90. godina, da ću imati penziju koju sam zaslužio, da ću zahvaljujući svom radu moći da idem da se lečim kad budem bio bolestan. Da li želimo takvo društvo ili želimo društvo u kome će mi neki bahati lokalni šerif dati 2000 dinara za lekove, bez obzira što je taj novac vrlo vjerojatno upravo potekao od sredstava kojim sam ja izdvajao kroz poreze za budžetsku kasu. To je sada pitanje za građane. Mate ne, ucenjuju ih s njihovim parama. Tako je. I ukoliko građani to prećute, odnosno svaki put kada se dogodi incident u kojima političari vide da može da im taj incident prođe bez ikakve posljedice, sljedeći put ću raditi nešto više. Ne želim da verujem da će Nišlije odustati da se bore za svoje prava. Ja ne želim da verujem da će Nišlije dozvoliti da neki budući projekti koji nisu u interesu građana Niša prođe bez podignutog glasa. Jer siguran sam da ukoliko bi upravo pokret
ili inicijativa Ne damo aerodrom, da nije postojao, ko zna šta bi se sve dešavalo u Nišu. Ovako, sad sam dakle, gotovo 100% siguran da će pre svakog sledećeg koraka se vrlo dobro razmišljati šta će se raditi u Nišu, i to je pokazalo na kraju krajeva neodlučnost odbornika u Nišu da zakažu sednicu koja će na kraju dati za, u ovom trenutku zarezna priča oko aerodroma. Ja nekako želim da verujem da ta priča nije završena i da će se Nišlije izboriti kao što su se u ime Srbije borili mnogo, mnogo puta i u bližoj istoriji. Gospodine Nedeljkov, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Gledali ste 15 minuta, ja sam Vesna Milić.